Dešavalo nam se da sve znamo o nekadašnjoj loto devojci Suzani Mančić. Ipak neke nove detalje iz njenog privatnog života saznali smo kada smo posjetili kraj u centru Beograda u kojem živi atraktivna plavuša. Suzana je neko ko ima svoje dnevne rituale. Kako smo saznali, svakog dana šeta psa u obližnjem parku. Na trafici kupuje novine, a u supermarket odlazi da kupi potrebne namirnice za svoj dom. Radnice kažu da se dešavalo da im poklanja svoje knjige. Ponekad svrati u kafić pored zgrade u kojoj živi, a gde radi Nikola, koji ima lepe reči za popularnu voditeljku i spisateljicu. Komšinica sjajna, je veoma prijatna osoba i veoma komunikativna. Mislim, jako je prijatna, srećemo je često ovdje. Da li dolazi nekada u vaš lokal? Dolazi ponekad, da. Sama ili sa čerkama? Sa suprugom? Nisam obećao pažnju, mislim da je sa čerkama, da. I šta bi rekao kako Suzana izgleda uživo? Mnogi hvali njen izgled za njene godine. Pa ja bih se složio, ne bih previše išao dalje od toga, je, mislim da je zbog pristojnosti. Sasvim se slažem, da izgleda sjajno za svoju godinu. Čuo sam da te ona kačila na društvene mreže, je li to istina? Pa imali smo neki događaj ovde u sklopu lokala, to je slava lokala Sveti Patrik, 17. marta, pa mi smo ovde svašta nešto organizovali, pa je ona izbacila sliku sa nama, došla je, fotografisala se s nama, pitala nas za fotografiju i tako. Gospodin koji živi u Suzaninom komšiluku kaže da je često sreće doteranu od glave do pete. Srećem je ponekad u samoposluzi. Mogu da kažem da je pre svega uvek veoma doterana. Znači, nikad ne ide u kupovinu u šlafroku i u nekim natikačama, uvek kao da ide na koncert. Vidim da je vrlo ljubazna i prema osoblju i prema drugim komšijama, tako da nemam nikakvu primedbu. A šta mislite kako se ona drži za svoje godine što se izgleda tiče? Odlično. Drži se odlično. Očigledno pazi na sebe i da vodi računa i o zdravlju, pre svega, jer dobar izgled je rezultat dobrog zdravlja. Suzanine komšinice koje smo sreli takođe imaju lepo mišljenje o njoj. Ona ješte draga i fina i ženica. Draga mi je, ali ne vidim. Vrlo je pozitivna, fina je, jako god sam je videla. Viđala sam je par puta kad prolazim da platim pa je ovde. Nekad možda u prodavnici. Da. Tako da, eto. Sve najlepše. Šta mislite da je? O Suzani Mančići, carici. Šta imam da kažem, ona je godinama se drži loto, tu je moja generacija, ali svako je čast. Pratim šta se dešava i kako ona razmišlja i kako živi i kako se rešava svoje probleme i životne. I veliki uzor mnogim ženama kad naiđu na neke problematike. Pametna žena, šarmantna, lepa, predivna, sve najlepše. Sve zajedno, prijetno. Budući da je Suzana izašla u šetnju malo pre našeg dolaska u njen komšiluk, mislili smo da ćemo je sresti, ali nam se ovog puta nije posrećilo.